drugari, ja sam Aleksej Đudović, pokazat ću vam kako se čuvati od korone. Nikad ne dirajte prstima lice i ne lizite ruke, zato što ima korona. Pojede virus i razboli se. I ovako kaže, što možete da jedete kad ima korone? Smijete da pijete sok, sok je zdrav, i pomoranđa, i jabuka, i banana, i višnja, i trešnja, i kruška, i kajsija, i salata, i paradajz. Mesance je zdravo, i krompir. Obavezno da jedete zdrave stvari dok je korona. Nikako nemojte da jedete neke bezveze stvari, samo zdrave. Nije zdravo čokolada, keks. Volim kad jedem nezdravo, ali mi mama i tata ne daju. Zato što nije zdravo. Kad bi najviše izbrala od nezdravih stvari, Kinder Surprise, čokoladu, lizalica. Volim lizalicu do mjeseca, skroz do mjeseca. Sad ću vam pokazati što ne smete da jedem kad je korona. To je napolitanka i nije zdrava. Volim je, ali mama mi ne da. Nekad jedem ovo, ali uglavnom ne. To treba da se izbjegava, da nas virus ne zarazi. Vitamina je dobra. Ovo je sok i smije da se jede. Ovo su ajkulice. I one smiju da se jedu kad ponekad. Pošto su one male čokoladice, ne sme puno da se jede, pošto nije zdravo. Ovo je mini mili i on je zdrav. Evo drugari kako izgleda. Jel vidite? Čokolada koja ne sme da se jede. Ima šećera, ali je bez glutena. Ja ne smijem gluten da jedem. Ovo je lizalice i bez glutena, ali ima puno šećera. Dok je korona, ne smijem da se pipamo i da jedemo ovo, da se ne razbolimo. Ovo je strudelica i nju smijem da jedem pošto je bez glutena. Ovo je Kinder jaje i ima igračku i čokoladu ima. Ja baš volim Kinder jaje, ali ga ne jedem zbog korone. To ne smijem da se jede zbog korone. Kad pojedem Kinder jaje, budem bolesna. Ovo je keks, to mi kupila Milena iz Batočine i mnogo je zdravo. I nima čokolade, ni ništa. Samo višnju i jabuku. Da, i on ima to. I jako je zdravo. Što nisam još pokazala. Ovo mnogo je zdravo baš. Ja sam Lexi, hvala što ste me gledali. I čuvajte se kad vlada korona. Nemojte da se razbolite. Ćao!